Srđan i Vesna Radin iz Tapara napustili su stalne poslove i okrenuli se povrtarskoj proizvodnji u sistemu vodene bašte. Na ovaj način sa 200 kvadrata plastenika proizvedu preko 4 tone paradajza u sezoni i tonu šarana. Robu prodaju sa kućnog praga, a tražena je u Novom Sadu i Beogradu. Oko 10 kubika kod nas se vrti svakog dana, isparava oko 200-300 litara mi samo dolijemo. Znači, oko 5% vam je ono što se izgubi u transplantaciji vode i što biljka usvoji. Pa meni je prvenstveno bilo da ja budem sa njima kod kuće, da budem uz njih za školu i uz njeno odrastanje i naravno da se bavimo ovim našim poslom. Od sadnje do berbe, ali uz to ima i okidavanje zapera kao prašivanje i povezivanje paradajza i kasnije pakovanje proizvode. Povrtarski sistem proizvodnje u vodenoj bašti je potpuno zatvoren ekološki proces. Radini kažu da ne koriste mineralna đubriva i da ne zavise od cena naftnih derivata. U poslu oko plastenika učestvuje cela porodica. Pomažem tako što idem i da vidim koja voda ne radi. Oprašujem cvet, ovako stavim zujka i izlazi poleni cveta. Pomažem mami i tati tako što vezujem paradajz. Akvaponija je ekonomski isplativa jer sa minimalnim ulaganjima obezbedila je šestočlanoj porodici iz Tapara egzistenciju, pa Radini poručuju. Kada bi mladi videli budućnost na selu, shvatili bi koliko ovakav život može biti lep.